mogu. Kao što ste videli, mogu. Sad ćemo udaljiti malo ovo iza. Gledajte sad. Ovo se udaljilo, brate, za jedno 20 cm da imamo da li mogu skočiti u bazen. Pičo sam malo polomi, ali mogu. Sad ćemo udaljiti još malo trambolinu. Evo ga. Idemo još malo iza. Ja mislim da odavde ne mogu, brate. Pazite sad. Ovo ću kišu, evo te šta ja radim, brate. A mogu ovako, brate, gledajte sad.